Slušajte Beogradsku razglednicu, studija B, 13 minuta do 9 sati, opština Surčin i ovog puta, posle dužeg vremena, predsednik Stevan Šuša. Stevane, dobro jutro. Ne čujem ništa. Dobro jutro, dobar dan. Dobro jutro. Najpre da se osvrnemo na dešavanja od pre nekoliko meseci. Građani Surčina su veoma zadovoljni onim što ste uradili u prethodnom periodu, jer su vam dali ogromnu podršku na izborima. Pretpostavljam da ste i vi zadovoljni, ali ipak da vas pitam. Pa, moram da kažem da smo mi prezadovoljni i naravno zahvalni smo našim građanima na podršci koju su nam dali. Jer moram da kažem i u tom delu da je Srpska napredna stranka u Surčinu dobila 70% glasova, a po tom delu smo negde među prvima u Beogradu. Da se podsjetimo, šta je sve urađeno u prethodne 4 godine? Pa ja kažem, u Surčinu je toliko puno urađeno u prethodne 4 godine da bi trebalo dosta vremena da sve nabrojimo, a mogu da kažem u onim nekim najbitnijim, da smo sagradili novu fiskulturnu salu u Bečmenu, da smo rekonstruisali fiskulturnu salu u Boljevcima, da smo završili rekonstrukciju Doma kulture u Boljevcima, završavamo upravo sad Dom kulture u Dobanovcima, da smo otvorili vrtić u Boljevcima koji nije postojao, da smo završili Kaja klub u Progaru, da smo rekonstruisali pozorište u pozorničnu scenu u Bojčinu i ono možda u tom delu što nam je nekako najkapitalnije, a to je da završavamo pozorište u Surčinu i završavamo za nekih možda 10-15 dana otvorit ćemo vrtić u Kosovskoj 2, tamo gde nam je bila stara škola, otvorit ćemo vrtić gde ćemo smestiti oko 300 dece. Možda nam je u te prethodne 4 godine, kad gledamo sa aspekta dece, možda nam je pravi pogodak bio otvaranje i izgradnja novih 7 parkića koje smo napravili u svim našim mestima i koliko je oduševljenje i dece i roditelja, upravo ćemo insistirati da nastavimo izgradnju novih parkića za decu, a opet kad pogledamo da tamo pre 8 godina u Surčinu je postojao samo jedan park. Ovo je veliko nešto je u Surčinu urađeno i kažem, zadovoljstvo dece i roditelja je ogromno, tako da nam se često javljaju oduševljeni sa tim i kažem, upravo zbog toga nastavit ćemo i to da radimo, a u onom delu gde je Surčin naravno promenio svoj izgled, to je putna infrastruktura. Sada ni jedna glavna magistrala, ni jedan naš put više nema rupe. Pre 4 godine retko je bio koji put, a da se moglo normalno odvijati saobraćaj, a boga mi, imali smo i proteste građana koji su protestovali, žele da zustaje put zato što su putevi bili uništeni. Sad imamo samo jedan mali problem s obzirom na izgradnju ovog dela autoputa Miloš Veliki od petlje u Surčinu do Novog Beograda, da nam teški kamioni, šleperi vuku materijal, pesak i ostali građevinski materijal, tako da pomalo nam ti putevi popuštaju, posebno u delu Jakova i Surčina, ali kad sve završimo i sa izgradnjom, onda ćemo ponovo to popraviti, tako da ćemo puteve imati u tom delu besprekorne. Urađeno je dosta i trotoara u prethodnom periodu. Da, puno trotoara je urađeno u Surčinu. S jedne strane, naravno, hvalimo se da smo puno uradili trotoara u Surčinu, a opet sa druge strane, moram da kažem da je to bila potreba građana Surčina, odnosno da smo dugo, dugo godina svi zajedno gazili blato, pa smo naravno akcenat stavili na tom delu da trotoare gradimo. Evo upravo i ovih dana to građani Boljevačke ulice u Jakovu vide da smo sa izgradnjom trotoara stigli do kraja ulice, ostaje do duše još da izasfaltiramo, a tako je i u dobrom delu Surčina, gde ćemo u narednom periodu završiti asfaltiranje svih trotoara koje smo u prethodnoj godini započeli. I ono što za jedan deo Surčina vrlo bitan za građane Dubrovačke ulice, ovih dana smo uspeli da rekonstruišemo kompletnu ulicu,
to je takozvana nogavica gde su ljudi jedva mogli da prolaze, a boga mi moram sad da kažem da je rekonstrukcijom kompletne ulice, to znači i kolovoza i trotoara, da smo dobili jednu vrlo interesantnu ulicu u Surčinu, s obzirom da je ona malo, da kažem, ajde ako mogu da kažem, brdovita. Pričali smo svojevremeno i o izgradnji autoputa od Surčina do Novog Beograda. Kada se možemo tome nadati? Izgradnja nastavka autoputa Miloš Veliki do Jurija Gagarina i do kružnog toka u Bežani, moguće da nam je to najznačajniji razvojni potencijal Surčina, koji pruža veliku šansu razvoju Surčina i tog dela. Korona je naravno izgradnju tog dela autoputa usporila, a ono što je za nas posebno bitno, usporila je priključne krake u Jaku, gde je trebalo da krene još početkom ove godine izgradnja tog dela. Ja se nadam da će kompletna izgradnja i ovih priključnih, kažem, krakova u Jakovu, a i nastavak izgradnje autoputa do Bežanije, da će krenuti do maja iduće godine, a opet moram da kažem da radovi pripremni i danas teku. I danas se vuče materijal, stvaraju se deponije upravo tu na tom delu Jakovu gde treba da se rade priključni kraci. Već je deponovana ogromna količina peska kao materijal koji je neophodan za izgradnju, a tako i na ostalim delovima deonice u nekom delu, da kažem, Donjeg polja, napravlja su deponije, i tako kad se krene u radove, da će ti radovi onda verovatno vrlo brzo da budu gotovi i da će onda Surčin, odnosno Donja, odnosno sela Donjeg Srema, to je Jakovo, Boljevci, Progar, pa boga mi i Kupinu i deo Pećinaca, da će do Novog Beograda stizati mnogo, mnogo brže i da će dobrim delom rasteretiti značajno deo puta od Surčina do Bežanije. To je, da kažem, ta naša iz Bežanije Vojvođanska ulica i Surčinska, koje su evo i sad u ovom periodu, a posebno u jutarnjim satima, bukvalno zakrčeni kao da smo u centru Beograda. Da li su radovi na trgu Boljevcima u završnoj fazi? Pa radovi u Boljevcima privode se kraju, malo sporije su možda se odvijali radovi, ali opet s obzirom šta je rađeno na trgu, odnosno to su dve polovine jednog trga ili kompletno ceo taj, da kažem, celo raskršće je promenjeno, da je moralo, znači, prvo da se ono što je postojalo skine i razbije, a onda da se radi ovo novo. Tako da kažem, iz tog razloga možda su malo se otegli, ali je vrlo bitno da se prvo konture trga i kako će izgledati već sad i vide, a isto tako vrlo, vrlo, kažem, brzo u narednom periodu nadam se da će trg, ako se naravno nešto nepredviđeno desi, da će, boga mi, zasijati pravim sjajem. Budžeti su opštinama smanjeni manje više ravnomerno svima, ali eto, vi ćete reći kakva je situacija kod vas i čemu se vi možete nadati u smislu završetka nekih projekata ili možda prolongiranje nekih projekata? Pa da, svim opštinama budžet je odmah već bio u maju smanjen za 20%, sad očekujemo još 10%, to konkretno za Surčin znači negde oko 180 do 200 miliona manje u budžetu, a upravo kao posledica toga ili zbog toga obustavili smo neke projekte koji smo morali da u ovoj i planirali da krenemo da radimo. Tu je prvenstveno zaustavljena adaptacija fiskulturne sale u Progaru, to je onaj, da kažem, deo centra Progara. Zaustavljeni smo radovi koji smo već bili skoro i započeli na rekonstrukciji krova gledališta na pozornici u Bojčinskoj šumi. To smo morali upravo da zaustavimo iz razloga što naravno nismo imali dovoljno sredstava da to isfinansiramo, ali se nadamo, ako se situacija promeni u idućoj godini, da ćemo i taj deo posla koji je planiran, da ćemo da završimo. Isto tako, korona nam je dosta poremetila radove i na delu planova koje smo pravili oko pijace u Surčinu, dosta ih je usporila.
ali se nadam da ćemo naravno uhvatiti korak i da ćemo ovaj zaostatak u ovom narednom periodu da ispravimo. Situacija se menja naravno i u pozitivnom smislu. Znam da se gradi Lidl u Surčinu na početku. Da, to je deo, da kažem, jednog kompleksa koji će u nekoj, ajde da kažem, budućnosti sigurno da promeni značajno izgled Surčina. Retko ko od građana je mogao i da pretpostavi, kad smo, Boga mi, pre možda i 4 godine pričali da se tu počinje da gradi novi tržni centar, da će nešto od toga da bude. Tu su bile stare kuće koje su bile stare i preko 2 veka i više, a prilično oronule. Pa onda se dosta vremena izgubilo na pripremi dokumentacije, dozvola i svega ostaloga, ali moram da kažem da verovatno građani Surčina sad vide kad je Lidl krenuo da gradi koliko brzo se radi, i ako ovako nastave, ja se nadam već tamo u prvoj polovini ili možda već krajem proleća da će Lidl da otvori, ako ne čak i ranije, jer ovo vreme mu izgleda ide na ruku, tako da se ubrzano gradi taj neki novi deo koji će promeniti izgled Surčina, a tu negde je i jedan poslovni centar koji će isto tako da se radi. I ono što je najbitnije, ta naša Šuganica koja je dobila ime upravo zbog asocijacija, promenut će sigurno izgled, a onda ćemo mi i promenuti ime. I na samom kraju da vas pitam da li postoji nešto što niste uspeli da uradite, što vam izmiče već neko duže vreme u bilo kom smislu, što vas muči? Pa nešto što da, uvek, verovatno uvek se tako u životu dešava da ne može sve da se ostvari nekad iz objektivnih razloga. Ja jesam nezadovoljan što nismo uspeli, a obećavali smo našim sugrađanima da ćemo krenuti u izgradnju fiskulturne stale u Dobanovcima, i to smo, Boga mi, obećavali i mi čelnici grada Beograda, i moram da kažem da smo čak i bili stigli do građevinske dozvole, onda smo uočili neke propuste u projektima pa smo krenuli maltene iz početka. Obećali smo to, ali ćemo u narednom periodu sigurno i to da uradimo, i onda ćemo u svakom našem mestu imati, što evo do sada nismo imali, imat ćemo u svakom našem mestu salu za fiskulturne aktivnosti sve naše dece, što evo kažem do sada nije bio slučaj. Sad nam je ostali još Dobanovci. Projekat je završen, dobijena je ponovo dozvola i sad očekujemo da Sekretarijat za investicije u narednom periodu raspiše tender za izvođenje, i nadam se da će tamo iduće godine, kad krene građevinska sezona, da će fiskulturna sala u Dobanovcima početi da se radi, a onda u nekom periodu, verovatno od godinu i po dana, da će biti izgrađena. Gospodine predsjedniče, hvala vam na gostovanju. Hvala i vama i pozdrav vašim slušalcima. Gost Beogradske razglednice, studija B, bio je predsjednik opštine Surčin, Stevan Šuša.